Buona y gracias. Ajde, Josip, to. Karlo. Digni se, moram. Stisti, Borna, stisti, još! Te nije našo. Prati, Borna. Još, Borna, još! Idi, Borna, idi na nju. Digni se, digni se malo. Ajde, Borna, pucaj! Ne! Ide.
ribar ćar. Svi vas dvoje tu. Pa šta ne znam u osnovu dođe kod tebe, nisi se. To nije htio, sam sinu zvao da mu 11 zvao djete. Još, odmah bliže njemu. Još. Probaj, odi, odi, čvršće Borna. Prođi ga. Odi, prođi. Jospe, pomakni se. Ajde. Odlična, bravo. Ajde, Jospe. Bravo Borna, bravo Borna. Dobre, pa. Tu kad imaš prostora, slobodno odi. Imaš ini, da je lijek. Sad malo prema ajde Borna, ne smije u ruke! Povuci se Borna.
Odi Kiki! Ajde Kiki! Odlična skupa, bravo! Odlična, odlična. Vi ne snimate glasove, jel da? Ne, ne. Ne čuju se, ali? Ma kak? Otvori se Borna po liniji. Kiki, ajmo! Ovo je Kiki! Još Kiki, čvrsto! Još pre bliže je 10. Josipe, tvoj igra! Ajde! Čvrsto na njega, čvrsto Lovro! Bravo Lovro! Bravo Lovro! Bravo Lovro! Još, još, još! Još! Ide Lovro! Kroz dvoj! Ma ne mre kroz dvoj! Ajde Kiki! Dođi!
idu zadnjom stupat. Nemoj sada Libi, ajde, digni se. Ovo je ljevo treba staviti. Lijevo Miki, nastaviš i gotovo. Dobro je Borna. Opa igrača Borna. Če bebe, ja. Bebe da primi. Da. Kršće još i ospe. Još i ospe. Idi Borna. Idi Borna. Ajde Borna. Otvori se. Ovo je si jedan dosta, Lovro prema sredini. Lovro prema sredini. Trebalo bi znači još 18 kola, ali to je znači nemoguće. Znači da li će to biti 9 kola. Čunjića skroz dobro. Jedna tekma. Idi Borna, imaš ti. Imaš i Borna. Imaš tu ja na jedan, moj živ. Dobro, sad prema sredini. Bravo, odi. Ajde! Dobro, Borna. Koga? Ima. Ovo su veći. Nis, to je izme isto godišnje. Mali 10 je isto godišnje. Ovo je 10. Ovo je govno, nisam. Ne, ovo je govno. Ovdje ne veze Borna, samo čvrsto. Odupne od malo. Ne. Da vidiš. Ospe sad je šansa vam, slobodno, malo. Stisni. Nemoj. Dobro, dobro, odmah. Nije shvatio ovu učitnost. To ne bi nija sve. Ajmo, Borna. Borna. Evo slobodan. Borni, tu na drugoj ti je sad. Bravo. Borna, moraš da napasti. Sad, Borna. Ajmo. Dobro, znači kad tu poši, ostaviš predaj.
neću, mislim da je ovo. Stisni Horna! Sve ima. Oni vrati se, 22 ti je sam. Bravo, ako je ovo htio... Dobro je, samo igrat dalje. Sve su u redu, dečke. Ajmo dalje, ajmo! Ajmo, žuti! Ajmo! Ajmo, žuti! Radi! Borba! Prebliže. Udri. Da, brža reakcija, pucaj frazi. Odlično, odlično, odlično. Bravo! Bravo, Fran. Još, Fran, još! Samo onda djec malo, malo me i moram pojeti. Još Fran! Ajmo Štupla! Bez faula Fran! Tako je! Bravo! Bravo! Ajde! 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 Ajde Jospe! Jospe, ajde! Ajde Jospe! Dobro, dobro! Dobro, odlično dečki, bravo! Bravo! Znači on je sad, odna je pod ljevim išao, slobodno možeš ući u ovaj prostor lijevo. Ne trebaš čekat ga u sredinu. Stisni Borna! Upar opet si im ispred Josipa. Stisni, go stisni! Vrati se Borna, pomoć. Da, Fran, zadrži. Odlično! Ajde Borna! Borna! Sam si Borna! Možeš ja na jedan. Bravo! Da, da, da će da je tu i stavljeno. Evo super, evo super. Ajde, ajde! Još, još! Još, dobro, dobro, nazad, nazad! Ona vrati se tu. Još, piza! Ajmo, Fran, pred loptu, u sprintu! Bravo, ajde! Tako, sad vidim. Ajde! Jani, pomoć, Jani! Evo druge! Ajde! Odlična, bravo! Nego što više, ali... Kreni se naprijed! Bravo! Ide da sad zadrži, sad zadrži! Pazi! Ajde, nisi, nije se sporio. Kopačku zaveži, Borna! Za naprijed, to je godinu. Ajmo Borna, utrči! Čvršća, Fran, čvršća! Mire, bravo! Ajde Borna, ajde Borna! Čvršću to! Sam si Štubla. Bravo, bravo, smireno! Nisu?
Na njega! Smireno Borna. Bravo. Milinović pomiči se prema lopti, tako. Ideš Fran. Zvuk pogodit ću. Tak, Fran, malo još ima. Fran. Sam. Tako. Vatimo se, Fran. Bravo, sad igra. Ajde Josip, pudri! Bravo! Pa ima lopta tu, Fran ima lopta. Reci! Vraćaj! Fran, probaj još jače. Fran, za 20. Gledaj, Josip te prestigao. Ajmo Fran, pozvodim sad. Tako je, vidiš. Bravo, Fran! Ajde, Boran, prođi! Još, Fran! Zalomi. Ajde, Boran, na nju! Bravo, Borna! Evo, Josipa! Petre, ajmo! Udarac. Udarac. Odlično. Bravo, Fran. Daleko smo, ne idemo čvrsto. To nije prvi put. Bravo, Josip. Kad ih pređe, onda rušava svak. Dobro, prednost je bila. Roditelji, smirit se. Sam si. Bravo, udara. Još. Čvrsto. Josipe, probaj si je na desku prebaciti. Aj, Mobregana. Bravo. Čvrsto, Josip! Sam, bravo, smireno, stugla, bravo. Moj Fran, opet ja na jedan imaš prostor, gledaj imaš čisto. Dobro, nema veze. Nema veze, Fran, pomakni se iza broja 21. Bravo. Još, na njega! Odlično. Fran, iza broja 21. Iza, vi sad ćete prebaciti, vi. Ne, štubla tvoja, čvrsto, štubla! Da, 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 da,
izaći tu bla. Idi, Fran, Josip, povratna. Odlična. Ajmo. Ajde, spog. Fran, dobio sredinu loptu da širi, viš koliko prostora je. Ovako on mora voditi prema strani, a ne ako ne doda. Fran, skupi malo prema broju 21, viš, tu je opet. Ajde, Fran, na njega. Fran. Ne daj da se okreće, Fran. Bravo, to. Smireno, skrubla. Probaj prebaci, Frana. Ajmo, Borna Milinović. Sad pred loptu, imaš Josipe, ajmo. Na njega! Bravo, Vilim! Bravo, Fran! Odlično! Bravo, Vilime, odlično! To je to kad pratiš igru, bravo! Kuba još izađe. Upali od početka. Fran prema šutu malo. Upali od početka. Leđa, vikni leđa. Još! Moraš ići s jedne i s druge strane se pomoći. Odlična, sam si Fran. Smireno, nema pija. Idi Fran, još! Bravo, smireno, povijedi loptu. Makni se Fran, makni se! Fran, idi naprijed. Ajmo Borna, zadrži pas. Ajmo Borna! Na drugu! Dobro. Desetka je sad opasnija, tako. Sam, povuci naprijed. Odlična, ideš sad Fran. Fran, primiš, probaš dribling. Ovo nije ni udarac, ni primanje, ni niš, ni dodao. Viš, ovo ti moraš sve tipa. Znači, ne, gle, ova sad lopta kad ti išta, vidi. Vraćaj! To je trebala špica. Bravo Stupar, odi Borna Milinović, Borna! Borna! Dođi!
Dobro. Bravo. Može. Loš, loš. Na njega ja. Borna! Štuba! Daj štubu! Fakti se, Frank! Kreni, kreni, Frank, kreni! Kreni, pretuči ga! Ne ide, po liniji ti ide! Sam Štuba smireno. Bravo, zadrži Kiki. Tako je, bravo, to je to. Za naprijed, Kiki u prostor buzi. Kiki, Kiki, kreni! Odlična, Frank! Sad zavrni unutra, Štuba, pali drugu. Odlična! Ovojica se dječki prati pogledu. Bravo Josipe, svaka čast.
Bravo, Strupar. Odlično. Bravo, druga, Fran, širi. Pazi, Josip. Odlična. Evo ti je Fran. Idi, Fran, idi. Odlično, Fran. Dobro, dobro. Dobro, nazad, Fran. Dobro, Fran. Izo! Imaš ju, ne daj mu. Trubla, bravo, Strubla. Možeš se ju primiti na prst. Na leđa mu, Fran, na leđa. Ajmo, Lovro, Strubla, leđa. Imaš Josipe. Bravo, Vili, odlično. Ne u korner. Dobro, ne, ne, ne. Vili ne, sobaš cijelom, samo ovak. Ajmo, Lovro, sad na lopu.
Samo dobro je pogodi. Josipe, slobodno primi loptu, nema veze, nema što da. Nema veze. Ajde, ajde. Odmah Kiki u trči, prazan prostor. Ajde, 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 Kiki, ajde, Kiki. Kiki. Još Fran na njega. Nemoj da se okrene. Dobro. Sam si Fran, sam si smiri loptu, probaj spustiti na post. Fran, vrati se, gledaj, tu je tvoj prostor. Bravo.